così. Spezia ancora, sì. Я пошел не буду твои горно бабки. Я их убегаю, за него жену. Да. Bravo, sto pantalone basta, extra. Bravo. XL, eh? Ah. Sto pantalone. Extra. Alo, traj, zašto ovakvu medalju nisi napravio nama za Europska? Ne, one male, sve. Gledaj, ovo je medalja. A šta ona ne valja? Pa valja, ali ovo je bolja. Vidio. Ovo je svečki. Ajde, se baci to vidio. Dobar je, Mate. Dobar je, Mate. Mate, hoćete? A i njega. Dobri su klinci. Pa sanjao sam, svaki rivač ja mislim sanja da bude svjetski prvak, ja sam ponedeljak uspeo to, ali imam još jedan san da budem olimpijski prvak i treba još puno da treniram za to, imam još otprilike 3 godine, ja ću da treniram svaki dan i rezultat treba da dođe. Ja mislim da sam psihički bio jako spreman i fizički sam bio spreman, ali sad psihički, ja mislim, bio sam u to formu. Svaki meč sam išao gore da sam osjetio unutra da ću da pobedim. I posle takmičenja razmišljao sam i rekao sam, svejedno ko bi došao, ja mislim taj dan bi pobedio svakoga. Tako da, jako dobar dan mi bio, dobro sam ispavao, dobro sam skidao kile, tako da ceo takmičenje mi bio odlično. Do Tokija me čeka, ali još sljedeća godina hoću da budem evropski prvak i da odbranim titulu, ali treba za to puno da treniram, zato što menjat će malo i kategorije i pravila, tako da, ali ja sam spreman za sve, tako nastavim da treniram i da uzmem medalje. Jako interesantno, jer ja uvijek brojim zastave na prvenstvu sveta i prvenstvu Evrope, koliko je učesnika. Ovog puta je bilo 158 ili 148, ne znam tačno, ali nije ni bitno. Znači, bila je jedna konkurencija koja, mogu da kažem, jedna od najvećih konkurencija. A što se tiče konkurencije u nemačkoj kategoriji, mislim da je bila i najjača kategorija. To je ta 66-75. To su dve kategorije koje su najjače na svetu. Viktor je odrvo pravo šampionski. Nije nikog iznenadio, to se je očekivalo od njega. Bio je izuzetno spreman i uspeo je sve da uradi u momentu kad je trebalo. Tako da, sa moje strane, samo čestitke, odnosno divljenje jednom mladom momku koji može da napravi
još jako velike, velike rezultate, mnogo veće nego što smo mi nekada pravili. Pa ja mislim, nekoliko medalja, Evropa, svet, do olimpijskih igara u Tokiju 2020. i na olimpijskim igrama u Tokiju medalju, sigurno. Pa da, mi smo najtrofejniji sport olimpijski, to je sigurno, međutim, bilo je malo suštih godina, ali normalno, generacije su dolazile, došla je prava generacija, sazrela je i evo napravili smo rezultat, što najbitnije. Također ja čestitam prvenstveno Viktoru Nemešu i kompletno stručnom štabu, dalje svim mojim saradnicima u Rivačkom savezu Srbije. Ovo je jedan izuzetno, izuzetno veliki rezultat, istorijski rezultat. Presrećan sam, šta da vam kažem, otišli smo sa očekivanjima da se borimo za medalju, a evo dobili smo svetskog prvaka. Viktor je godinama unazad pokazao da je kvalitet, osvajajući dve evropske medalje, osvajajući svetski kup, da je izuzetan takmičar. Imao je jedan pad forme pred evropsko prvenstvo u Novom Sadu, međutim, evo videli ste, zablistao je na svetskom prvenstvu, toliko je bio ubedljiv da je, može se reći, pokorio kompletan Sovjetski savez. U sve čestitke, presrećan sam, utiske sumiramo i ono što je najvažnije što mogu da kažem, sa pravom i ponosom, mislim da sam ponosan što sam na čelu najtrofejnijeg saveza u Srbiji, jer imamo aktuelne evropskog prvaka, Fris Kristijana, olimpijskog pobednika Davora Štefaneka i sad svetskog prvaka Viktora Nemeša. Znači, vrlo sam ponosan što sam na čelu tog saveza ovih momaka i čestitam još jednom. U sportu je bilo šta teško predvideti i dobro, ja se ne bavim prognozama, nisam dobar prognozer, čak i volim kad pogrešim, malo sam uvek skeptik, to tako i treba da bude i dobro je. Međutim, ono što hoću da kažem, a to je da sam predvideo medalju u Rio de Janeiro. Koje boje će biti, nisam znao, evo, bila je zlatna. Ja sad predviđam dve medalje u Tokiju. Znači, Srbija će od rvanja i od rvača dobiti dve medalje, doneti dve medalje. Mislim da smo sazreli, mislim da smo izuzetno, izuzetno dobro uigran tim, da pokazujemo to godinama unazad. Neko kaže 3, 4, 5, ja bih rekao 12 godina. Pokazujemo jedan odličan kontinuitet u radu, u organizaciji, u odnosima. Mislim da smo savez za primer i nadam se da će napokon to neko uspeti da prepozna. Kad kažem neko, mislim prvenstveno na Ministarstvo omladine i sporta, mi smo do sada imali dobru saradnju, ali ta saradnja mora bude dignuta na viši nivo. Mi smo ušli u prvu kategoriju sporta, sem protokolarnog dela i formalnog dela, mislim da iza toga treba da stoji i značajna podrška. Jer sa 27,5 miliona, ja to sad mogu da kažem, do sada ne volim da pričam u trenucima slavlja, ne treba takve teme potezati, ali skoro je nemoguće ovo raditi, ovo je bajka. Znači, mislim da to neko treba da prepozna, da budemo bar u nivou ostalih sportova iz prve kategorije. Pa pre svega da čestitam Viktoru i celom timu koji je radio za ovo svetsko prvenstvo, ali to se već stvara jedno deseta godina. Se stvara ta ekipa celokupno što se tiče mene, Frisa Maksimovića, posle toga su uskočili malo kasnije Viktor, 8 godina smo mi cimeri i jednostavno ja samo mogu da kažem svaka čast. Znači, svetski šampion kad si, to je nešto naj, ali jedna lepa stvar što je mene iznenadila i što mi je drago zaista, što Viktor ima jedan cilj i bez takvog cilja ne vredi ni takmičiti se, ja kažem, jer ja da nisam imao Sretana Damjanovića, koji mi je bio idol i koga sam hteo da prevaziđem, ja mislim da to nikad ne bi ni uradio, ne bi napravio ovakve rezultate. Hvala Bogu, eto, on ima još neko ko je bolji od Srete sada, koji ima 8 medalja, njemu je cilj da bude bolji od mene, ja mu želim da jednog dana u tome i uspe, ali još jedno 3 godine će se Davor takmičiti, tako da će bar još jedno 2 do 3 medalje pokušati Davor da osvoji i bit će mu s tim teže, ali ja se nadam on ima vremena, još jedno 8 godina sigurno da se rve, ako ne i više, dva olimpijska ciklusa sigurno, tako da ima velike šanse, mlad je postao svetski šampion, ja znam da je on skroman dečko, da se on neće dići u nebesa, nego će da ostane na zemlji i da radi na tome da u Tokiju bude olimpijski šampion. U Tokiju se nadam da ćemo zajedno da osvojimo medalju, ali eto, moj cilj, eto, bar ja tako gledam, s njim sam osvojio evropsku medalju na prvenstvu Evrope i ja želim sledeće godine na svetskom da ponovi on rezultat koji je napravio sada. To je jako teško, lakše je doći do vrha nego ostati na vrhu. I ja se nadam da je on spreman za tako nešto, ima
on je pametan i jednostavno ima glavu za tako nešto i mislim da je pravi šampion i da ćemo u Budimpešti sledeće godine da donesemo sigurno dve medalje. Ja se nadam da ćemo te dve medalje da budemo on i ja i eto i na svetskom da osvojimo medalju, a sledeći cilj mi je Tokio i da tamo ja pokušam isto da osvojim jednu od medalja, a onda bude olimpijski šampion. Pa eto, ja, to je zaista lepo priznanje koje sam ja dobio, biti najbolji rvač među svim rvačima, to je eto, to toga dalje nema. Znači, i olimpijska medalja je lepa, ali ti si olimpijski šampion u 66 kila, a kad dobiješ ovako jedno priznanje da si najbolji rvač sveta, to je nešto posebno. Ja se nadam da će Viktor jednog dana da dobije tako priznanje, jer ako hoće da bude bolji od mene, mora i to da dobije. I ja se nadam da će on uspeti i ja mu to želim. Kažem, ovo je lepo priznanje bilo meni. Bila je moja porodica uz mene, moj sin Matija i žena Dolores i svi smo zajedno navijali za Viktora, pošto Matiju će onda krsti, tako da to je njegovo kumče i ja se nadam da je Matija njemu donao sreću sad u Parizu i to ćemo da praktikujemo, da dolaze da gledaju takmičenja pa da nam donose sreću. Pa gledajte, ja bih volio da on jednostavno bude samo sportista. Sad, kojim sportom će se baviti, ne znam, ali ja mislim da će to da bude rvanje. A što se mene tiče fudbala, to je jedna, da kažem, ajte, to je došlo totalno iz jedne šale. Igrao sam mali fudbal na nekom selu na turniru za moju ekipu i jednostavno oni su rekli kao hoćeš da te registrujemo, pošto sam dao jedno 6-7 golova na tri utakmice i kao da me registruju i ja rekao ma registruj me i to na tome ostalo i posle par dana sam video da sam niti sam dao krštenicu, niti sam dao slike, niti sam ništa ja dao, ali sam bio registrovan za fudbalski klub Slavija. Ne, neću igrati fudbal, da se zna, rvanje moj sport, ja volim fudbal, mogu rekreativno da igram te turnire i termine, da kažem, malo fudbala, ali da stanem na zelenu travu i na teren, da igram, da obujem kopačke, to me ne zanima.